Spremaju se za jug. Spremaju se za jug. Pa ovo je okupljanje sada, znaš. Okupljanje? Da. Evo ih. Nisu se nikad ovdje okupali. Pa eto, svidjelo im se kod nas. Formiraju jato, vidiš? Da. Ko pčele kad se roje. Eno, pun krov, gledaj. Da, samo što se ne vidi, ali se vidi kako drugo moko. Ovo gore, crveni se nebo gore. Odoše. Odoše. Evo ih, evo ih. Gledaj. Evo ih tu su sve, gledaj. Evo i ovi komentarišu vam pogledajte. Eto ih opet se kupe. Da. A ti imaju milijone, hiljade. Tamo dok ima. Dvadeset drugi septembar. Vreme za jug. Srećan vam put.